Dobro jutro, dragi moji, drage moje. Jeste li se naspavali? Ono čemu danas želim da pričam sa vama, naravno, inspirisano je u razgovorima sa vama u proteklih nekoliko dana, u tim online terminima, kada se vi meni javljate da malo ćaskamo, malo gledamo u šolju, u karte, tumačimo snove i generalno rešavamo vaše emocionalne probleme. Ono što karakteriše ljude koji vole gledanje u šolju, u karte, tumačenje snova, jeste to da oni vole i horoskope, tako da vole i sve astrološke aspekte koje se nude u tim nekim Google pretraživanjima, tako da vole da čitaju redovno svoje dnevne horoskope i vole da rade uporedne horoskope za svoje partnere i vole da znaju šta im kažu zvezde i vole da znaju šta im kaže sudbina. I generalno smatram da to ne bi trebalo da bude neki bauk i neki tabu, jer činjenica da je to samo jedan vid zabave i da je najpametniji čovek onaj koji dobija informacije sa različitih strana, ali ume sam da zaključi šta je za njega u stvari najprimenljivije, najprihvatljivije i da kasnije to i primeni. Ali je najgora opcija, a to je ono zbog čega se vi u stvari meni i javljate u tim online terminima, kada imate problem koji ne znate kako da rešite. Znači, bez obzira koliko ste se možda savjetovali sa prijateljima, sa rođacima, sa roditeljima, bez obzira koliko Google pretraživali, niste pronašli ništa što bi moglo da reši konkretno vaš slučaj i vašu konkretnu situaciju. Ne znam, možemo, neki će u to verovati, neki u to neće verovati, ali za sada, obzirom da se ja 30 godina bavim gledanjem u šolju, u karti i tumačenjem snova, za sada, bar u mom slučaju, jer ja uvek kažem, prvo sam počela da gledam sebi, pa onda i vama, to se pokazalo kao jedna metoda koja dosta dobro daje rešenje svih, bar mojih problema, a u proteklih 30 godina videla sam i vaš problema i drago mi je što je tako i drago mi je što imam te povratne reakcije kada mi kažete da se sve desilo onako kako sam rekla, da je sve super, da je sve divno. Najdraže mi su me one sličice, a videli ste tamo na Instagramu i na Facebooku kada mi žene pošalju ruku sa prstenom i kažu dobila sam prsten. Znači, treba li išta osobi koja se bavi mojim poslom i ovim načinom edukacije svojih klijenata, trebali išta više kao nagrada za sav trud i zalaganje i svu muku da vam objasnim i pravilno da shvatite ono o čemu vam govorim. E, danas ćemo pričati ipak o horoskopu, znači možete se javiti za šolju karte tumačenja snova, nikakav problem, ali me jedna žena među tamo mojim prijateljicama koje mi pišu komentare na mojim YouTube i videima, zamolila da kažem nešto šta karakteriše određene horoskopske znake, što je mene inspirisalo da vam odradim ovaj video i da ga malo bukvalno proširim na sve aspekte vašeg interesovanja u odnosu na pitanja koja ste mi obično postavljali. Pa ćemo danas pričati koji su horoskopski znakovi dobri za vezu, koji su dobri kao prijatelji, koji su dobri za brak, a koji su dobri samo za seks. Ja sam protivnik generalizacije bilo koje vrste, znači ne želim da sve ljude gledam kao masu, znači nisam pobornik tog shvatanja da su sve žene iste i da su svi ljudi isti, pa tako nisam ni pobornik shvatanja da su svi blizanci isti, da su svi strelčevi isti, da su svi ovnovi isti. Ali, kažem vam, obzirom da 30 godina radim sa vama i nikad vas naravno i ne pitam za vaše horoskopske znake, jer to nema nikakve veze sa gledanjem u karte. Znači, karte gledaju nešto sasvim drugo, nemaju veze sa vašim horoskopskim znakom, ali negde tu se i provuče kroz razgovor, jer za sat vremena koliko mi pričamo, kažemo i ono što treba i ono što nije potrebno za gledanje u karte, nego čisto eto da malo izbacimo neke stvari iz duše i rasteretimo se.
se, dobijam naravno informacije koje ste vi horoskopskog znaka i kog je horoskopskog znaka vaš partner koji vas toliko muči. Tako da sam za ovih 30 godina uspela eto negde da shvatim šta s čim ne ide, šta s kim ne ide. Naravno, astrolozi se možda neće sa mnom shvatiti jer ipak to je njihova branša, ja se u to neću mešati, ali je činjenica da moja neka shvatanja u odnosu na vaše iskustva, vaša neka iskustva i vaše živote kažu sledeće. Ono što je najvažnije za svaku od vas i što je, ako pratite one screenshotove koje ja izbacujem na Instagramu, zapratite me. Ako hoćete eto da neke detaljnije stvari čujete i vidite vezano za ovo o čemu vam pričam na YouTube-u. Znači, činjenica je da jedna žena trenutno muku muči sa jednim blizancem. Znači, blizanci su jako zanimljive osobe, sama sam blizanac, pritom su i skromne. Jako su zanimljive osobe, ne zato što sam eto ja blizanac, zafrkavam se, nego zbog toga što su blizanci jako prihvatljivi u svakom društvu. Oni su jako zabavni. Tako da generalno blizance svi vole zato što su uvek nasmejani, uvek vedri i uvek puni nekih zanimljivih priča, što vam sam vam ja najbolji i dokaz. Tako da su blizanci jako dobri za bilo kakvu vrstu druženja, prijateljstva i prijateljskih odnosa bilo koje vrste. Zašto? Zato što blizanac, recimo, moje prijateljice su toga bolno svesne, je jako nezgodan po pitanju davanja bilo kakvih obećanja. Ja po pravilu ne dajem nikakva obećanja, ja sam u fazonu tu sam, pa kad budem, bit ću. Ljudi koji zakazuju ove online termine to najbolje znaju, znači vi svoje online termine uplatite, oni vam stoje. Ako mi se prebukiraju termini za taj dan, ja vas prosto prebacim za sledeći dan ili za naredni dan, ali se nikada nije desilo da vas ne ispoštujem, znači bez obzira koliko morala da pomeram vaš termin unapred, jer nažalost nekad se desi da recimo imam tri termina dnevno, nekad se desi da nemam ni jedan termin dnevno, nego radim neke druge stvari, radim vam vaše mukbangove ili radim ove videe ili vam snimam nešto kad izađem napolje na, u gradu na kafu ili šta Zoran i ja radimo vezano za neke domaćinske stvari, ostavljamo zimnicu ili šta god. Znači, generalno opet vam u tih 10 sati mog radnog vremena pripremim neki materijal koji će vas zabaviti, eto čemu blizanci služe, znači da vas zabave. Ali recimo nemam online termine, a nekad se desi, dragi moji prijatelji, da zaista imam veliki broj online termina i onda se dešava naravno da se ti vaši termini moraju da se pomeraju, tako da se nemojte zbunjivati zbog toga. Ja sam se svakom javila, svakog sam ispoštovala, znači još uvek imam vas samo 6200, tako da otprilike uspevam da iskoordiniram između svih vas, da svakog ispoštujem, da na svaki komentar odgovorim, da na svaku poruku odgovorim, da na like stavim like, da na srce stavim srce, tako da definitivno trudim se da maksimalno budem tu za vas. Zašto vam to govorim? Blizanci su takvi. Znači, blizanci žive za ljude, znači ne žive za sebe. Blizanac je srećan kada je neko preko puta njega srećan. Tako da je recimo blizanac jako dobar kao prijatelj, iako ne možete uvek računati na njega da će vam doći na kafu onda kada je obećao. Moja prijateljica je meni rekla, jer ja sam krenula kod nje, rekla sam stavi lonče i ona je žena, pardon, stavila lonče, skuvala mi kafu i čekala me, ali ja sam natrčala na nekog u međuvremenu ili mi je nešto istrčalo u međuvremenu, u smislu neka obaveza, i ja sam potpuno zaboravila na tu kafu. I onda ja naravno setim se, kad sam sve to završila, da žena mene čeka na kafi, ja njoj napišem, ja nisam uspela da stignem na kafu, ona je napisala kafa te čeka, znači podgrejaću je kad god budeš došla, ne bacam. Tako da moji prijatelji znaju koliko su blizanci jako ne
nezgodni po pitanju davanja bilo kakvih obećanja. Tako da, dragi moji prijatelji, budite ubeđeni da blizanac, ako vam je bilo šta obećao, on će to ispuniti, ali ne onda kada vam je obećao, ali će definitivno ispuniti, jer blizanci uvek ispune svoje obećanja. Znači, ne dešava se da ne ispoštuju bilo koga, zato što kao što rekoh, blizanci žive za ljude, ne žive za sebe, i blizanci su srećni samo kada su drugi ljudi srećni u njihovom okruženju. Zbog toga se ja i bavim ovim poslom toliko dugo, a da mi to nije zamorno, i toliko dugo, a da eto svo vreme živim za vas, radim za vas, i za sada je to zaista dalo dobrih rezultata. Blizanci su jako nezgodni za veze, jako nezgodni za brakove. Zašto? Zato što su blizanci jako skloni flertu, i užasno su skloni tome da im brzo sve dosadi. Tako da blizanca možete uvek uzeti za najboljeg prijatelja, i taj blizanac će uvek biti tu za vas u po dana, u po noći, bez obzira kakvih obaveza imao, zato što mu je stalo do vas kao prijatelja. Ali za vezu i za brak jako teško. Zato što će blizanac u vezi i u braku da se osjeća sputano, i automatski se mnogo brzo smori, i automatski, kao što sam vam rekla, u međuvremenu ako istrči nešto zanimljivije, svetlucavije, zabavnije, blizanac će okrenuti glavu u tom pravcu, i to će biti jako nezgodno za njegovog partnera, bilo da je u seksualnom odnosu sa njim ili njom. Znači, blizanci su jako skloni vezama za jednu noć, za razliku od drugih znakova, zato što je to sasvim ono koliko je blizancu dovoljno da održi pažnju. Već sutra može da se desi da vam blizanac uopšte ne odgovori na poruku, zato što vas je već sutra zaboravio, to je bila zabava za jednu noć. Ali su blizanci fair i korektni, oni će vam uvek reći da još u startu da sa vama ne planiraju ništa ozbiljno, tako da blizance, obzirom pošto se blizanci mnogo smeju i uvek su veseli, ne shvataju ljudi ozbiljno, jer bez obzira što vam neke stvari saopštavaju nasmejani, oni vam ipak saopštavaju nešto što zaista misle i za čega zaista stoje, tako da blizance ipak slušajte, čak i kada se šale, oni ozbiljno govore o nekim stvarima. Znači, kao što rekao, blizance uvek možete uzimati kao dobre seksualne partnere, jer su dobri u krevetu, ali nisu osobe na koje možete računati sutradan ili u vezi ili sutradan u braku. Znači, jako su skloni tome da se brzo smore i da traže nove oblike zabave, tako da je blizanca sputati izuzetno teško. Ono što sam ja u 30 godina rada sa vama ukapirala, da neki blizanci ipak ulaze u veze i u brakove koji su izuzetno kvalitetni i dobri, tako da to možemo da primenimo na ovo što ja uvek kažem, sudbinske ljubavi. Blizanci se jako dobro slažu sa lavovima. Znači, moj Zoran je lav, i kao što vidite, nas dvoje već 10 godina savršeno funkcionišemo, što znači da lav može da obuzda blizanca. Zašto? Drugi horoskopski znak o kome ću vam pričati, pardon, jesu baš lavovi, da bih eto vezala. Lavovi su slični blizancima. Lavovi su, za razliku od blizanaca, još nestabilniji znakovi, zato što su, za razliku od blizanaca, koji ipak, videli ste sami po mojim interesovanjima, vezaniji je za zatvoren prostor. Znači, blizanci jesu osobe koje su jako sklone trgovini ili bilo kakvim kancelarijskim poslovima, umnim nekim poslovima, tako da blizanac je jako okrenuti unutrašnjem prostoru, za razliku od lava koji je okrenuti spoljašnjem prostoru. Znači, lava zatvoriti na 2 sata u kuću, znači on bi umro, znači, ili ona, znači isto važi i za lavice, tako da definitivno lavovi su jako nestalne prirode, slični blizancima, baš zato što su jako skloni da stalno budu u pokretu, da stalno se kreću, ili ako im je posao takav da je statičan, da stalno budu u dodiru sa drugim ljudima i da na taj način konstantno dobijaju nove informacije,
I da bukvalno blistaju. Lavovi strašno, isto kao i blizanci, vole da budu u centru pažnje. Tako da, lavovi i blizanci kada se sastave, znači vi praktično možete da idete kući, jer oni će toliko pričati da vi nećete doći do reči. Ali, recimo, također i lavovi kao i blizanci zrače u bilo kom društvu. Jako su zanimljivi, uvek su prijatne spojašnosti, uvek su nasmijani, uvek puni nekih informacija koje vi možete da saznate, i jako isto kao i blizanci predusretljivi, tako da i lav je sklon tome da uvek stoji vam na raspolaganju, i isto su nestalni kao i blizanci, znači ne onda kada očekujete, nego onda kada lav to želi, opet zbog toga što i blizanci i lavovi imaju tu potrebu da oni budu centar univerzuma i da se svet kreće oko njih, pa u fazonu ko hoće, hoće, ko neće, ne mora, može slobodno da šeta. Tako da, obično, ako ste blizanac u horoskopu i lav u horoskopu, to je jedina kombinacija u kojoj možete da uđete u vezu i u brak, i da jedni drugima budete zanimljivi ostatak života. Svaka druga kombinacija je jako komplikovana i teška. Vraćamo se na recimo, vezaću za sljedeći horoskopski znak o kome ću da pričam, jeste rak. Recimo, rak je bio moj bivši muž, koji je fantastična osoba, bio ostao, Bogu hvala, znači jer je otac mog deteta. Blizanci i rakovi nikako ne idu. Znači, mi smo sastavili 16 godina u braku čitavim čudom, obzirom da smo potpuno različiti, ali to je verovatno vezano za ono što sam vam rekla, da blizanac kada da obećanje, on to obećanje i drži. Ja sam bila spremna da to obećanje održim do kraja života, samo da se Zora nije pojavio, ali eto, sudbina je čudo. Tako da, rakovi su fantastični znakovi. Znači, rakove ću vam uvek savjetovati kao osobe za vezu i za brak, zato što su to osobe koje su užasno pouzdane, osobe koje su vredne, osobe koje su ono što se kaže domaćinski orijentisane, znači žele da imaju prostor koji će nazvati svojim domom, žele da imaju porodicu koju će nazvati svojom porodicom, i žele da imaju neko stabilno okruženje u kome će se kretati, i jesu jako vezani za kuću i jako vezani za svog supružnika ili bilo koja vrsta, bilo da je žena ili muž, i izuzetno verne osobe, zato što su jako odane. Znači, ne smatram pod vernošću, uvek to morate da razumete. Znači, prevare sa strane, šta god. Znači, to nema nikakve veze vezano za... Pod prevarom nazivam emotivno varanje. Znači, kad se neko zaljubi i želi da bude sa tom osobom, a ne sa onom osobom sa kojom je u braku. Tako da, da vas čisto, eto, obavestim kad pričamo o prevarama, koji su znakovi skloni prevarama, koji nisu. Znači, kad kažem prevara, znači osoba koja je sklona da ode od vas zbog druge osobe, a ne prevara u smislu nekog ko je spavao s nekim i to mu ništa ne znači i vraća se ponovo u porodično gnezdo, kao što su blizanci i rakovi. Znači, svi horoskopski znaci, dragi moji prijatelji, su skloni prevarama te vrste. Znači, da ako im nešto istrči što je zanimljivo, da eto, to i uhvate u ono što se kaže u letu. Ali to ne znači da, recimo, neki horoskopski znakovi se zbog toga neće razvoditi. Zbog prevara se neće razvoditi ni blizanac, ni lav, ni rak. Znači, te vrste prevara, u smislu neke povremene seks kombinacije, neće naterati ni blizanca, ni lava, ni raka da se razvedu. Tako da, ako uđete u brak sa blizancem, lavom ili rakom, budite potpuno ubeđeni da vaš partner koji je u tom znaku neće on tražiti razvod. Znači, obavezno ćete verovatno vi tražiti razvod, jer nikako nećete moći da razumete zašto vaš partner vara, a ne osjeća grižu savesti zbog toga. Kao što rekoh, rakovi su jako dobri zato što su jako pouzdani, za razliku od blizanca i lava, na koga ne možete da se oslonite da će ispuniti obećanje onda kada je rekao. Rak uvek ispunjava obećanje onda kada je rekao, i ono što je u principu meni kao blizancu rak naporan, zbog toga što on insistira
i da drugi ispunjavaju obećanje onda kada su rekli, i to vam je jasno, pardon, zašto moj muž bivši i ja nismo mogli da funkcionišemo, jer ja nikad nisam ispunjavala obećanje onda kada sam rekla, i kada je on insistirao da to mora da se uradi, ja bih to uvek prolongirala za kasnije. I dolazilo je naravno do problema između mene i njega. Kao što rekoh, rakovi jako puno rade, zarađuju. Na rakove uvek možete finansijski da se oslonite. Rakovi su, recimo, za razliku od blizanaca i lavova, jako štedljivi. Znači, blizanci i lavovi uvek imaju novca. Znači, njima novac uvek dolazi, uvek dolazi, uvek dolazi, ali blizanci i lavovi novac užasno mnogo troše, tako da njima novac i odlazi, i odlazi. Tako da od blizanca i od lava nikad ne tražite novac na zajam, jer u tom trenutku kada ga tražite, oni ga sigurno nemaju i budite potpuno ubeđeni da vas ne lažu kada kažu nemam ni dinara, jer se blizanci i lavovi troše do zadnje pare. Za razliku od rakova koji jako mnogo štede, tako da oni uvek imaju neku siguricu, oni uvek imaju neku štekericu i užasno su škrti, i to je još jedna stvar zbog čega moj brak sa mojim bivšim mužem je jako teško funkcionisao, zato što ja trošim, a on štedi, tako da tu već to nije moglo nikako da se sastavi i zbog čega eto moj brak sa sadašnjim mužem fenomenalno funkcioniše, zato što oboje trošimo i nama je stvarno super, ali nam ne tražite pare na zajam. Treći znak koji ću da vežem jeste znak u kome su i moj sin i Zoranov sin, što je jako čudno. Znači, i moj pastorak i moj sin su isti horoskopski znak, i to je mnogo simpatično, tako da bukvalno Zoran i ja imamo dva deteta sa kojima umemo da funkcionišemo zato što su isti. Znači, to su dva deteta od različitih očeva i različitih majki. Znači, Zoranov sin i moj sin, ali ja jako dobro funkcionišem sa njegovim sinom, on sa mojim, zato što su nam deca ista kao da smo ih mi rodili. Vodolije su fenomenalni znakovi. Znači, vodolije su jako teški znakovi ako vi želite da sa vodolijom uđete u vezu ili brak, jer se vodolije jako teško odlučuju na ozbiljne veze i na brakove, zato što su vodolije jako pragmatične. Znači, vodolije su u fazonu, pa ne znam da li bi to se meni isplatilo na duže staze, zato što su i vodolije jako sklone sticanju novca, gomilanju bogatstva, i vodolije su fokusirane na posao i na novac, i nemaju vremena. Znači, vodolije su, kao i svi ostali znakovi, naravno, sklone prevarama one vrste o kojoj sam vam pričala, povremenim nekim greš šemama. Vodolija je takođe osoba koja se ne razvodi ako vi sami ne tražite razvod od nje ili njega, ali je vodolija osoba koja je jako teška da sa njom budete u vezi ili u braku, zato što vodolija uopšte nema fokus na vama, ne zato što na vas ne voli, ne zato što voli nekog drugog, ne zato što joj ima neku drugu ili nekog drugog. Vodolija mnogo vremena posvećuje poslu, mnogo vremena posvećuje novcu, i vodolija praktično, bez obzira što je opet na vodoliju u finansijskom smislu, uvek možete da se oslonite. Vodolije su po pravilu jako bogati ljudi, jer oni, kao što rekoh, neko ko toliko radi i toliko vremena posvećuje poslu ne može da nema novca. Tako da definitivno vodoliju možete uvek da uzmete, kao što rekoh, i za prijateljske odnose, obavezno za poslovne odnose, ali u braku, ako želite da vodolija ima fokus na vama, tu ćete imati veliki problem. Znači, moći ćete da budete potpuno sigurni, kao i u slučaju raka, tako i u slučaju vodolije, da će možda proći godine, desetine godina pre nego što vas ta osoba prevari, jer oni uopšte, to im je negde najniže na lestvici, ta vrsta zabave, ali ćete se osjećati mnogo zapostavljenije i od raka i od vodolije, za razliku, recimo, da ste uvezili u braku sa lavom ili blizancem koji će imati fokus na vama bez obzira što vas konstantno varaju. Tako da generalno birajte šta vam je lakše.
treći znak koji hoću da vezujem za ova četiri znaka jeste bik. Znači, bik je bila bivša žena mog muža, sadašnjeg, a bik je i moja rođena sestra. Tako da opet dva znaka, dve različite žene koje nemaju apsolutno nikakvih dodirnih tačaka, koje su nenormalno iste po svojim ponašanjima. Bikovi su također jako pouzdani znakovi, tako da u principu ako tražite pouzdanost bilo koje vrste i vernost bilo koje vrste, to su bikovi. Bikovi, recimo, isto kao i vodolije i kao i rakovi, jesu osobe koje mnogo rade, koje imaju fokus na novcu, ali su jako osobe za razliku od vodolije koja voli da ima novac, ali to mu ništa specijalno ne znači. Biku je mnogo novac bitan, tako da vi ako nemate novac, ne bih vam savjetovala uopšte da ulazite u vezu ili u brak sa bikom, jer nećete sastaviti dugačko. Znači, definitivno biku je mnogo važan sopstveni novac i vaš novac. Znači, bik nikad neće ući u vezu ili u brak sa osobom koja nema novca ili koja bik ne oceni da ima sposobnosti da taj novac u godinama koje dolaze stiče. Tako da su bikovi osobe koje mnogo rade. Bikovi su osobe koje su po pravilu jako teške osobe za bilo koju vrstu saradnje ili veze ili braka, zato što su bikovi stalno u grču. Zato što biku, pošto je tako ambiciozan i jako okrenut materijalnom, biku nikad dovoljno novca, biku nikad dovoljno bilo čega. Tako da vi šta god radili, koliko god novca doneli biku i koliko god bik radi i zarađivo i imao novca, bik nikad nije zadovoljan. Tako da je jako teško ući u vezu ili u brak sa bikom, zato što su bikovi, kao što rekoh, izuzetno komplikovani i teški za tu vrstu saradnje ili suživota. Vezeću za bika još jedan izuzetno komplikovan i težak rogati znak, jeste ovan. Ovnovi su izuzetni, znači fenomenalni znakovi, jake osobe, ali za razliku od bika sa kojim ti možeš nešto da se dogovoriš, zato što ako mu recimo pragmatično izložiš gdje je tu i bik dobar, bik će se složiti i reći ok, ne odgovara mi to, ali može, nema veze, imamo od toga koristi, pa može. Za razliku od ovna, znači ovan zna svoje, i on ide gura u tom pravcu, i ako vi nećete tako, ovan neće biti sa vama. Znači, mora da bude tako kako ovan želi ili neće biti nikako. Zašto? Ovan obavezno, to su jake osobe, jako dobro izgledaju, uvek su čvrste, stabilne, ozbiljne. I za ovnove ćete se vrlo brzo i lako vezivati, zaljubljivati, zato što oni deluju jako. Za razliku od, recimo, bika koji deluje jako i jeste jak, ovan je užasno nesiguran. I sad taj njegov, ta principijelnost i ta tvrdoglavost ovnovska ne proizilazi iz toga što je ovan jak, već zato što je slab. Ovnovi su po pravilu jako nesigurni u sebe, ali to tako vešto kriju da vi to nikada nećete moći da provalite, tako da ćete uvek biti u čudu šta se to dešava, zašto se to dešava, zašto je ta osoba takva, a to je samo iz tog razloga što se ovan štiti. Znači, svo vrijeme se štiti da ne bude povređen, svo vrijeme se štiti da to što je preduzeo ili preduzela kao poslovnu neku aktivnost ne rezultira neuspjehom, jer ovan ne može da podnese neuspjeh, ni emotivni, ni bračni, ni poslovni, ni prijateljski. Ovnovi su mnogo zahtjevni, jer ovnovi mnogo pružaju i traže za uzvrat da im se isto toliko vrati, a po pravilu tu količinu emocija, rada, zalaganja, truda koji može ovan da pruži, mi ne možemo da propratimo i po pravilu
on je uvek nezadovoljan svojim partnerom, jer partner ne može da ga prati. Uvek je tu negde na pola koraka, ne može da ga stigne, jer nijedan znak nije sposoban da bude dovoljno jak da sve one strahove koje ovan poseduje na neki način uspe da ublaži, da se ovan osjeća pored tog znaka sigurno. Još jedan znak koji je užasno principijelan, isto kao i ovan, jeste škorpija. Škorpija je također fenomenalan znak, znači sve osobe koje su u znaku škorpije karakteriše nenormalna ambicija. To su ljudi koji su uvek mnogo postigli u životu, ili su na nekim direktorskim pozicijama, ili su osobe koje dobro rade, dobro zarađuju. Zašto? Zato što i škorpija, isto kao i ovan, su kompleksaši. Škorpija se konstantno dokazuje, prvenstveno sebi, a onda celom svetu. Tako da i škorpija, isto kao i ovan, konstantno radi, konstantno se trudi, konstantno radi na sebi, traži od sebe, traži od vas. Škorpije je izuzetno teško udovoljiti, zato što definitivno škorpija stalno pomera granice. Znači, ovan zna dokle je. Hoće, gde je u stvari njegova komfort zona, i ovnu tu negde kad doprete dotle vi tu stajete. Škorpija je jako nezgodna zato što škorpija non stop pomera te granice i pomera zahteve i još zahteva sebi, znači škorpija postavlja sve te zahteve sebi, a onda i vama. Tako da je škorpiji jako teško udovoljiti, tako da su opet i škorpije izuzetno komplikovane i teške u vezama i u brakovima, ali su recimo škorpije jako dobri prijatelji, zato što na škorpije uvek možete da se oslonite u po danu, po noći, i škorpija je jedini znak koji će ići protiv sebe da bi vama udovoljio, tako da je to zaista taj stepen žrtvovanja fascinantan i neshvatljiv i nepojmljiv bilo kom znaku, i po pravilu škorpije plaše sve ostale znakove zato što su jako strastveni i u krevetu jako zahtevni u životu, tako da škorpije jako plaše sve znakove jer ne mogu da ih razumu i ne mogu da se uhvate u koštac, u korak sa njima, tako da definitivno obično škorpije se izbjegavaju, ali kao što rekoh, eto recimo ja kao blizanac, ja sam uspevala sa mojom kumom koja je dupla škorpija bez ikakvih problema da se izborim, tako da eto blizanac i škorpija mogu da funkcionišu iako su kao nebo i zemlja, zato što škorpija će stalno da pomera granice, a blizanca nije briga. Tako da ako blizanac bude dovoljno vešt da škorpiji krije koliko ga nije briga, njih dvoje mogu da funkcionišu i u vezi i u braku jako dugo i jako uspešno, kao što smo eto moja kuma i ja funkcionisale 30 godina, nažalost preminula je jako mlada. Tako da definitivno činjenica je da, dragi moji prijatelji, neki znakovi su malo komplikovaniji, neki su malo opušteniji. Da ne bih prebacivala evo već pola sata razgovora o znakovima, sada ćemo tu da stanemo, nastavljamo sutra sa ostalim znakovima koje ovom prilikom nisam spomenula, a vi mi pišite koji ste vi znakovi, kakva su vaše iskustva sa horoskopskim znakovima, jeste li mogli da se složite sa svojim prijateljima i partnerima i da li to može da funkcioniše ili ne može da funkcioniše i šta vi generalno o svemu tome mislite. Ljubim vas i pozdravljam, čujemo se sutra sa nastavkom ovih horoskopskih znakova, a vi mi pišite do tada kakva su vaše iskustva. Ljubim, pa se čujemo.